Vlada je donela odluku da se zabrani ulazak svim stranim državljanima u zemlju posle 13. marta. Svi koji su ulazili u zemlju vraćeni su u domovinu. Ljudi koji su dolazili, koji su se vraćali u Norvešku, išli su u karantin na 2 nedelje. Ja sam bila jedna od tih koja se vratila iz Srbije baš u toj sedmici pre nego što će u Srbiji biti uvedeno vanredno stanje i bila sam u kućnom karantinu 14 dana, ali je to podrazumevalo da ne idem na posao, da ne idem u prodavnicu, ali da mogu da idem u šetnju, da mogu da idem na sva mesta gde nema više od 5 ljudi. Bila je zabrana putovanja, odnosno odlaska u vikendice Norvežana. Norvežani imaju vrlo, da kažem, raširenu tradiciju ili naviku, kako god, da puno svog slobodnog vremena provode na vikendicama i uglavnom su te vikendice negde u nekim planinskim predelima gde još uvek ima snega i gde oni mogu da se bave sportom, pošto je Norveška jedna ovako sportska nacija, ili negde uz more. I onda je zabrana odlaska u vikendice bila doneta i noćenje u tim drugim opštinama, što je ovde, na primer, naišlo na jedan veliki otpor kod Norvežana. Oni nisu nekako mogli da zamisle da sada uskršnje praznike, verovatno mnogi od njih prvi put u životu da provode u domovima. Što se tiče zaštitne opreme, u Norveškoj je vrlo specifična situacija, maske gotovo da niko nije koristio i da gotovo da niko ne koristi ovako u svakodnevnom životu, u prodavnici ili na nekim drugim mestima. I mi smo danas, evo prvi put sam imala vest da smo dobili preporuku od Evropske unije da bi Norvežani, kao što počinju i Nemci, razmišljaju još neki drugi ili su već počeli, da počnu da koriste maske.